Svaka subota prepodne na Radio Televiziji Vojvodine rezervisana je za dečiji program i emisiju Dobro jutro Lenjivci, koja sutra obeležava 5 godina emitovanja. Tim povodom naša gošća je voditeljka emisije Željka Lasić. Željka, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, meni nekako odmah dođe da kažem dobro jutro, ali ispravit ću se naravno. Dobar dan vama i svim vašim gledalcima. Drago nam je što si izdvojila vreme evo, iz razglednice. Bila si nedavno gošća kod nas u jutarnjem programu. Evo te sad i kod nas u ovom poslepodnevnom terminu. Nadam se da ti odgovara, pošto nije onaj rani jutarnji. E sad, sutra obeležavate tih 5 godina. Možemo da kažemo da će to biti svojevrsna rođendanska žurka. Kako je ona zamišljena? Svakako je zamišljena kao pravi rođendan. Mm-hmm. I mi slavimo u stvari rođendan našeg Lenjivca Miroljuba. Mm-hmm. On je nekako tu stvarno zvezda te cele serije i ne bismo bili Dobro jutro Lenjivci da nema njega, naravno. Naravno, da. Ali eto, stvarno 5 godina na sutrašnji dan, baš tako, baš 22. april je i bio, kada smo počeli, i to je stvarno jedno veliko iskustvo i veliko uživanje. Raditi sa decom je jedna neiscrpna forma, pogotovo što ponosni smo zaista na to što smo sadržajno se trudimo da se bavimo i zabavom i emocijama dečijim, ali za decu. Zaista pravimo, ne pravimo o deci, nego program za decu. Da. Da li možda znaš koliko je dece prošlo kroz emisiju proteklih 5 godina i kakva te iskustva i sećanja vežu za tih prethodnih 5 godina? Jo, zaista je neverovatno. Sigurno sam prve 2 godine pamtila svu decu koja su bila, ali onda posle izvesnog vremena prosto to se krene zaista da bude mnogo dece. Jer ako pogledamo da je minimum 4-5 dece dođe u emisiju, minimum, da ne računam kad dođu neke zaista veće grupe, pa puta 160 emisija koja je sada u subotu, to je 4 puta 160, 600. Dakle, 600, 700, verovatno više i više od toga dece. Statistika je stvarno na našoj strani. Da. U svakom slučaju, deca kod nas na televiziji imaju mogućnost da se dobro zabave, ali i da nešto nauče. I mislim da smo, hajde malo i da nas hvalim, da smo jedina od televizija koja ima bogat i lep dečiji program. Kako je to strašno reći da se hvalimo što imamo dečiji program? Zamisli, eto, u kakvoj situaciji je trenutno medijsko nebo Srbije, ako se tako može reći. Ali zaista imamo jedini dečiji program koji se bavimo decom, da ne puštamo crtaće. To nije dečiji program. Naravno. Tako da stvarno smo ponosni. Deca nas zovu uporno. To zaista uključimo, na primjer, 10 dece, 15 dece u svakoj emisiji. To sam baš htela da te pitam. Šta je ono što te najčešće pitaju ili šta ti kažu? Samo te pozdrave, verujem, neki. Pozdrave i svoje roditelje i drugare, ali verujem da ima nekih zanimljivih situacija kada te nešto pitaju ili ih nešto zanima. Najviše ih zanima kako je to biti iza kamere. Najviše ih zanima šta je naš Miroljub radi kad nije emisija, kako on to živi. Deca uvek zanima ono što je drugačije, ono što oni još nisu videli. I to se nekako i trudimo najviše da im predstavimo, da i Miroljub koji je naš Lenjivac, on jeste spor, jeste usporen, ali on sve stigne da uradi. Da. Pa tako nekako onda i subotom ujutro mislim da deca imaju pravo da ne jure u ovom današnjem ritmu života, nego da malo odmaraju, da im zamiriši doručak, da usput nešto nauče, i verujem da i roditelji, onako kad slušaju iz prikrajka, uživaju sa nama. I šta decu najviše zanima kada dođu kod tebe u emisiju? O kojim temama najviše pričate? Pa najviše pričamo, najviše dajemo primere. Jer deca nekako od vršnjaka, to je to vršnjačka edukacija, najviše će od vršnjaka da nauči. Tako da dovodimo decu koje, kako bih rekla, nisu najbolji u svemu, nego vole da pričaju o onome što vole. Eto, što je njima njihov svet poznat. Pa možda je to nekom jazz balet, možda je nekom capoeira, a imali smo i mažoretkinje, čitavu grupu u studiju, sad kako smo na Mišeluku. Tako da zaista nekako deca vole da vide sve što je drugačije. I dati strašno im podstrek, a dati im i delić medijskog neba u Srbiji. Upravo tako, i da nekako znaju da to što su radoznali je zapravo pravi put. Da svoju radoznalost samo treba da napajaju. Da, i za tu svoju radoznalost verujem da dobijaju i lepe nagrade. Vi u svakoj emisiji delite, čini mi se, i po 10 i više nagrada. Pretpostavljam da će sutra biti specijalno jutro. Imamo stvarno sjajne drugare koji vole da daju svoje proizvode, kako se to već kaže, a da ne reklamiramo nikoga. Tako da stvarno su to i bioskopski ulazi. To su stvari zapravo sve uspomene. Mi tako volimo da kažemo, stvarno su sve uspomene. Nešto što će deci da ostane kod kuće ili će da im ostane uspomeni kao neki sjajan provod. Jer zapravo to je ono, uspomene je ono što nam i treba. Dakle, svake subote od 8.25 do 10 časova
Dobro jutro, Lenjivci. Tako i nadam se, eto i narednih 5 godina. Ja ti želim da potraješ i još više od tih 5 godina. Željka, hvala ti najlepše na izdvojenom vremenu.